ok, rekli smo da na paleti smije biti. E, to, ovo je bilo dobro. Sve su teži i teži. Jao, Miki, još 3 komada. To, ovo je bilo napeto. Uj! Uj! Hvala ti na suradnji. Ne! Izazov, hoću li uspjeti, da ili ne? Dobar dan, nova epizoda. Danas imamo nešto baš drugačije. Imamo izazov. Evo pogledaj o čemu se radi. Se malo ovdje zabavljam na ranču. Trebam premjestiti ove ivičnjake odavdje, tamo dalje. Evo ideje da snimim ovakav video koji je prvi. Ako se pokaže dobrim, ako ti se svidi, možeš dati i ti prijedlog. Nemam pojma šta da bude sljedeći izazov, otvori pivo ili nemam pojma šta. Već mnogi to tako rade, možda otvori limenku, e to bi bilo zanimljivo, da. Ok, vidjet ćemo kako će proći ovaj video, da krenem ja na objašnjavanje. Ovdje imam, vidiš, ivičnjake posloženi su na paletu. Moj zadatak je utovariti sve u prikolicu. Smijem promijeniti kašiku, smijem koristiti ovu ralicu, nož, dasku, to će mi biti jako korisno u radu. Mislim da ću si odmah staviti kašiku sa zubima. I šta? Šta je izazov? Izazov je, evo, da mi smije samo jedan komad pasti na zemlju. Znači, pad se računa, sve što padne, sve što dodirne zemlju, moram, znači, sve sa palete uzet, pokupiti i ovu paletu, isto ona mi je prva, evo vidiš, nju podignem, prvu ću nju, zato mi trebaju zubi da zakačim zube ovako kao polugu, pa da nju uhvatim. Evo, ovi su neki mi tu kritični, evo ovaj mi je tu, vidiš, kritičan, taj bi mi mogao ispast na primjer, ili ovaj. Ok, znači, jedan bi smije pasti dolje. Vidjet ćemo kako će ovo proći. Imam tamo damper na raspolaganju, popravljen je, ali nisam htio ovo u njega tovariti zbog istovara. Kada bi kipao, mogao bi si polomiti ove ivičnjake, a pazim na njih već duže vremena da mi ostanu čitavi. Sad mi trebaju za jedan drugi projekt tamo. Pravit ćemo nešto za pečenje, to će biti isto zanimljivo, ali to je sasvim neka druga tema. Ok, palim sada bagerka, mijenjam kašiku, radit ću ovo sve sa zubima, mislim da mi je to bolji izbor. I krećemo! Vidjet ćemo izazov, hoću li uspjeti, da ili ne. Ok, ovo mi je baš taj moj mali bagerko, ovaj koji mi je baš tako fino, precizan, tako da je milina s njime radit. Čekaj, ali svejedno, moram se malo, nemoj mi samo ispast. Da mi prva stvar ne ispadne, nemoj mi ispast, ne bi trebala ispasti. Ok, ovo mi je sada kran da dobijem ovu ravninu, ajmo nježno, ok, ovo ide dobro. Ovo ide dobro, onda će stati u prikolicu, ako ne morat ću je drugačije zarotirat. Ok, da vidiš šta radimo sada. Taman će stati. Taman će stati. Ok, sad ovo nije pad jer uspio sam. Namjestit ćemo je. Odlično! Tu ću stavljati blokove, nešto će, vidiš, kratka je paleta, pa nešto će ići na paletu, nešto na samu prikolicu. Nema veze. Ok, ovo je bilo dobro. Ovo sam uspio, prikolicu ćemo sada otkačiti, ajmo to izvesti. Idemo, idemo. Ovako ću, ovako sam se to zamislio. E, tako nekako. Ajmo. Tako da ja mogu onda početi sa radom. Evo bi trebalo biti dobro. To mi je recimo neki dobar položaj, tu ćemo ostaviti prikolicu, to je dobro. I sada da se ja namjestim za rad i da krenem najbolje što mislim. Odmah ću si ralicu, dasku prirediti naprijed,
to treba svakako. Ok, to je isto bilo dobro. To. Šta smo rekli koji mi je najrizičniji? To i približit ću naravno ruku prema sebi. Malo mi je sad prikolica daleko. I krećemo sa prvim komadima, da vidim, čekaj, imam ideju kako da to napravim. Malo ću da ovako tamo. Dobro. Znam, ovi kraki su mi najrizičniji. Ne bih volio da odmah padnem na prvom koraku. Čekaj, idemo malo vidjeti van. Šta radimo? Moram ići ja isto izaći van, pa da vidiš i ti. Aha, vidiš, taj mi je rizičan, ali gledaj, gurnit ću ja njega još da bude tu na vagi, jer tu bi mi se mogao otkotrljati. Znači, taj mi je rizičan i ovaj. A za ove ostale ne bi trebalo biti puno problema. Kada krenem, ići će. Dobro, i prikolicu sam si malo predaleko ipak stavio. Idemo nazad u bager. To mogu raditi sa manje gasa, tako da imam bolje osjećaj. Ovako sam si zamislio još malo pogurniti ovo. Prikolicu sam ručno si evo malo približio. Nema smisla da mi je onako daleko. Ok, ajde da vidim da li će ovo biti dovoljno za prvo hvatanje. To bi trebalo biti ovoj. Da sam rekao da mi je i nekako najrizičniji. Namalo ne ide mi u... Namalo, onda ću ovako. Dobro, pustit ga. I ponovit postupak. Ovo bi sad trebalo uspjeti. Ne, nisam ga dobro podigao. Nemoj mi ispasti. Ne. Krenio je ispadati. Ajde, miruj. Miruj. Sad bi ga trebao moći uhvatiti. Znači, ti zubi koliko su mi dobri u radu, sad mi malo i smetaju. To. Evo, vjerujem da je prvi. Nije još. Ajde, sad mora biti. Ok, prvi je uspjeh. To, sad je na sigurnome. Idemo i stovaramo. Sad sam se sjetio da će ovo... Vidiš, još ja ovaj... Još imam grube ovaj, pokrete na ovome bageru. Dobro. To, Miki. Jedan je na svome mjestu, ajmo reći. Da, definitivno. Ajmo na drugi koji je rizičan. To su ovi mali. Ajde, vidimo. To. Drugog smo uspjeli. Nemoj mi se ispasti. Nisam htio ovaj, da mi ode toliko duboko. Skoro mi se sviđalo. Ajde da ja njega tu što dalje. Sad će zvizniti. Skoro je pukla paleta odmah. Njega ću tamo... Nisam baš zadovoljan kako sad to stoji. Ok, ovo je bilo dobro. Idemo dalje. Znači, moram da vidim samo šta se događa. Ovo bi sad mogao fino zakretati. To mi je bio moj plan. Onda ću moći dva po dva. Ajmo još. To sam ja na proljeće
i sa bagerom sve posložio, ali onda se nisam sjetio to snimati i mogu reći da sam dosta brže onda radio, nisam bio opterećen. Sad mi je ovo izazov. Da, počeo sam pričati, dosta će ovo potrajati, pitanje koliko će mi kamerica izdržati. Ajmo mi sad ovoga, možda dva odjedan put mogu, to ne bi trebalo biti opasno. A možda i griješimo. E, sad ako ja njih mogu uhvatiti, to bi bilo savršeno. Samo malo da im šta se događa. Ajmo do Jerko. Sad da ih malo izvučem. To. Ovo je bilo dobro. Samo da im sad upadnu malo dublje. Ajmo gore. Ajde, uhvatite se gore. To, imam ih. Dobro je. To je to. Ovo je bilo napeto. Gledaj, sad prikolica mi ne stoji dobro. Predaleko mi je. A ne želim se... Gledaj, mogu onda to i ovako napraviti. Samo malo. Ovako i ovako. To. Da se privučem prema prikolici. Ajde. To će sad već biti sve teže i teže. E, tako nekako. Sad bi treba ovoga maloga odgurat, da ova dva velika tu mogu stat. Morat ću je od tih zakočiti. Da, ne mogu ovako. Ne mogu. Moram joj staviti neku kočnicu. I onda... onda će biti dobro. Dobro, moram staviti kočnicu za prikolicu, da fiksiram prikolicu, a gasim samo kratko kamericu. Evo nas nazad, samo sam stavio kočnice pod prikolicu, tako da ovo ga odguram. To je dobro, da mi ne smeta. I sada ćemo ova dva, vidiš da su teška, osjetiš po zvuku. Odlično, to je možda to. Sad bi jedan dugački još tamo mogao eventualno staviti. Ovoga mogu odmah na kraj. Evo, to je dobro. Pravi mjesto za nove. Ok, vraćam se nazad da vidimo šta da sada, a da mi ne ispadne. Onaj tamo je kritičan, to sam već rekao. Da vidim šta ću sada. Možda da riješim ovo šta mi je opasno, ovoga gornjega. Ajde ovako, pazi na ogradu. Da vidim da će on biti raspoložen da ga tamo pomaknem. Hoće. E, to je dobro. To mi ti. To je dobro. E, sada je možda ovaj dobar. Dobrom položaju, ako uspijem zube zabiti ispod, ne uspijem, nisam to dobro procijenio, ne, ovo mi ne ide, ok, da vidim, sad se malo vratiti nazad, preblizu sam, to je možda dobro, stabilizirao sam se. Dobro, isto pazim samo da ispod njega ne odguram, pa radim malo lijevo desno. Evo ga, on je na vagi, to! Ovo bi sad trebalo uspjeti. Zato mogu, radi ovoga sam izabrao kašiku sa zubima.
sjeo. To, imamo ga. Jedan je isto još tu. E, tako, u ovom položaju želim da mi ustane. Da, sad sam opet malo predaleko. Nema veze, riješit ćemo to. Vozimo se. Dobro. Kuću s njim, najbolje u ovom. Vidiš, treba mi malo. Ok, preživio sam. Bio je, znači, na vagi da padne na pod. Nije pao na pod. Imam lude sreće. Znači, ovako se valjao na prikolici da padne. Nemo mi samo sad pasti. Ok, ovo je u redu. Imao sam sreće, ali ni ova moja prikolica neće možda izdržati sav taj teret, pa ćemo nešto natovariti. Pokušam ga malo prema sebi, ali naglavio se na paletu. Dobro, neka ostane. Ajmo dalje. Da vidim kako to sada izgleda. Šta ćemo sada? Znaš šta se sad zamislio? Ovo ću malo prema sebi, tako da vidim šta radim. To ne bi trebalo biti opasno. Ovo je dobro. Ovo ćemo isto prema sebi. Ako bi uspio zube zabiti ispod njega, bilo bi super. Ne, ne uspijevam to. Čekaj, nije to tako kako sam ja zamislio. Malo mi sad stvari izmiču kontroli. Ajde da popravim situaciju. Ok, s ovime sam zadovoljni. To je dobro. Sada ćemo ponavljati postupak. Ovoga ću si namjestiti za... To, ovo je bilo dobro. Odlično, promatrao sam ga jel je dovoljno na vagi, taman je. I sada isti postupak. Malo ga dignem, malo prevučem prema sebi i on bi trebao biti moj. Eto, i ne smijem pogriješiti sad. Kao sa prošlim, sigurnije je da ga tako ja utovarim. Mada mi je onda malo teže ga istovariti, ali nema veze. Ok, i ovo je dobro prošlo. Vratit ćemo ga na njegovo mjesto. Bum! U redu. Računa se kao uspješno. Ok, gledaj šta sad. Sada isti postupak. Da vidim, mogu ovdje uglaviti kašiku. Mogu! E, vidiš, zato je ovaj bager odličan. Ohoho! Si vidio? Ne. Počeo mi je ovoga zapinjati od ovaj blok. Da, malo ću se udaljiti. Gledamo na retrovizore. Lagano u reflex. Ok, ovo bi moglo biti dobro. Da vidim, novi pokušaj, ne mogu ga, probat ćemo onda ovaj. Ovaj će izgleda ići. Sad je počelo gurati sve. Ja bi volio ovoga utovariti, jer mi taj baš smeta. Dobro, da vidimo da li će sada dozvoliti tamo. To, sad smo uspjeli. To, hvala ti na suradnji. Ok. Idemo pomalj. Može! Vratit ću se na ovu poziciju, pravim prikolicu.
I sada isti postupak. Nemoj mi samo odgurati. Još mrvicu. Okej, trebalo bi biti dovoljno da uspijem. Neću više riskirati. Njega ćemo isto pokušati ovdje, bilo gdje, samo da mi ne ispadne. Ajde mi to fino, lagano. Uuu, dosta dobro. Čak bolje od očekivanja. Dobre. Tu sam malo požurio jer nisam bio u opasnosti. Ajde, vratit ćemo ove nazad. To, tako da su mi čvrsti. I sada znaš i sam. Guramo ovoga. Možemo malo kameru, kamericu malo dolje. Tako je. Bitno je da ne gurnem previše. Idemo dio po dio. Pomak po pomak. Ajde, upadni. To, hvala ti. Idemo dalje. Sve su teži i teži. Mislim na komade, da. Jadna prikolica, to sad već dosta tereta za nju. To može tako, može tako. Odlično, da je dobar. Idemo dalje. Idemo dalje, nastavljam sada, bi trebao moć ako s ovim zubom pomaknuti ovoga. Da, uspijem. Onda isti postupak. Tako nekako na pola, ne previše, dulja se, klima se. Ok, gledam, kamerica još radi. Malo mi je starija baterija, a vani je malo prohladno, pa to utječe. Odlično. To, uspjeli smo. Njega ćemo tamo u ruku, naravno. Nećemo visoko. Tama se, vidiš, za nože zaglavio. Nema druge, ne da se njemu van. Ajoj, pogledaj koliko može biti zaglavljen. Ajde, gospodine. Je li ovo moguće? Ovo je bio protiv gravitacije. Nije mu se da ovo izlazite. Vidim samo da to mogu. Odlično. Odlično, idemo dalje. Idemo dalje. Opet da malo popravimo svoje postolje. To je dobro. I naravno, isti postupak sada dalje. Ohoho, malo je zapelo, primijetio sam. Probat ću ih odmah lagano u zrak podići. Čini se da je uspjelo. To. Mislio sam da ću dva odjedan put, ali znaš šta, prerizično mi je to. Mogli bi mi ispast, a ne želim past na izazovu.
pilićar koristi tu tehniku izvlačenja. To. To, hvala. Ovo je isto, malo ću se povući tamo. Dobro je. Ajmo tu gore, utovar. To jest istovar, istovar. Krivo sam rekao. Odlično. Odlično. Zapio sam. Dobro. Neka taj tako ostane, neće ispasti iz prikolice. To je u redu. Vraćam se nazad lagano. Da, znaš šta je sad bilo? E pa sad sam zaboravio, ralicom sam zapeo od prikolice, zaboravio sam je spustiti. Dobro, dobro, moraš više na svašta moraš misliti i paziti. Ja samo pazim kada će baterija piknuti, ali imam ovdje punjač, pa onda ću morati kratku pauzu napraviti. Ne želim da bude prekinuta snimka, a vidi se da će ovo potrajati. Ide mi bolje nego na početku, zato što sam se priviknio na komande. Naravno, svaki stroj je malo drugačiji, isto kao u auto kada sjednem. Treba ti malo vremena. Bum, super! E, sada definitivno možemo šta? Sviđa mi se ova tehnika sa kojom napredujem. Ali mislim da ćemo morati kratku pauzu napraviti. Ajde da vidimo šta me tu čeka. I pa ću morati malo samo staviti baterijicu na jednoj crtici. Je. Evo, ok, da ja vidim vani i da ti vidiš isto šta me još čeka. Aha, sad su mi svi ovako postavljeni. Dobro, ovdje sam imao neke životinje. Nije ni čudo. Dobro, dobro, da, ok. Istu stvar ćemo napraviti ili ću se postaviti drugačije, malo ću razmisliti. U svakom slučaju malo baterijica ide na punjenje, gasim bagerko i nastavljam onda ovako dalje. Ovo je išlo dobro. Ili znaš šta, dok se baterijica puni, ja ću odvesti ovu jednu turu blokova. Dakle, to je to. Gotovo je sa istovarom. Ovdje sam istovario blokove, digao prikolicu koliko sam mogao i samo izgurao, stranicu sam ostavio i tamo, neću je ni imati. Idemo sada nazad i završavamo izazov. Nastavljamo dalje iz bagera, pokušati ću prikolicu namjestiti na položaj kako je bila. Oho, čekaj, ovo je, ne smijem je zdrobiti, pa moram malo sporije to. Eto. Ajde, još jedan pokušaj, da ne gubim vrijeme na to, tu su mi štopke, eto, koje ne smijem pokidati, još jako malo. Ok, evo, tako nekako je bila prikolica, vratit ću je nazad i zakočiti, evo vidi se gdje su joj. Dobro, zakočim prikolicu i odmah nastavljam dalje. Vidimo se ekspresno. Spremni smo za nastavak izazova. Ajmo lagano nazad. To da si kran skratim. Samo da izvedem ovu operaciju. Eto, može. Tako nekako je dobro. Ovako sam si ovo sada zamislio. Tu ne bi trebalo biti problema. Oko toga. Pokomžo, di si? Dobar. Ide, da. Evo, ovaj komžo prolazi pa pozdravlja. Pita se šta radim. A ja se zabavljam. E, ovo sad vidiš i sam. Sve pokušavam zarotirati. Da mi ping, ništa ne ispadne.
Mada ovaj već izgleda prvi kao da bi mogao ispasti. Daj, pa ću se odmah s njime pozabaviti. Ovako sam zamislio se s njime zabavljati. Skoro sam si srušio onoga tamo. Znači, ovo je loše. Vraćaj nazad. Jednostavno ću još jače to zakreniti onda. Da vidim to. Nekako, samo da ovoga još malo popravim, to je onaj rizični, njega ću ostaviti za kraj. Dobro, možda sam ga mogao i sada uzeti, nisam siguran, malo mi još gasa treba, malo ću se ovdje pomaknuti. Dobro, ajmo i još ću si malo kran približiti, tako sam bliži, e tako nekako. Može da se vratim ja na radnu temperaturu. Cilj je sada riješiti ovoga. Evo ga moj bagerista, di si? Moj komšo bagerista. To. Ovdje se vozaju bageri. Može. Ajmo, nemoj mi samo pasti onaj. Dobro. Ovako ću nastaviti. Sad bi moralo biti dobro i ne bi sad trebao biti u opasnosti. Čekaj. Ohoho. Bio je odlično pod, ali to. Imam ga. To. Riješeno, ovaj mi neće ispasti. Malo se približiti. Dobro. I može i dugački ovdje. Popustila i sad samo da ga zabacim. Ne smijem previše. Eto, i tamo nekako između stranice. Odlično, uspio sam. Ajmo dalje. Vrijeme prolazi. Sada gledaj kako sam to zamislio. Ovako, da mi ovi ne ispadnu. Dečki, gledam šta se tamo događa. Ej, ovaj baš malo rizično izgleda. Dobro, puno bolje. To, sad ću ih moći zabaciti. Odlično, uspio sam ovo zarotirati. Za sad mi još nije trebala, vidiš, daska. Ali to će se uskoro promijeniti. Ovoga sam se priredio za utovar. I ovaj lovaču isto. Ma, super. Super. Eto, sad možemo raditi redom. Dakle, nekako do pola. Idem po njega. Znaš, sve bi nešto uzeo dva od jedan put, ali... malo prpa. Ovo je dobro. Imam ga. To. Ajmo brzo. Utovar, istovar. Rješavamo. Namjestim ovaj kraj. Dobre. Dosta dobro. Nećemo se privlačiti. Sad ja ovoga dugačkog stavio dolje. Dva dugačka treba ići dolje. Znači ovoga samo kratko ovdje ostaviti. To je dobro. Da vidim da li ću ga moći izvući s ove udaljenosti. Ja manj, možda ne. Ne mogu. Dakle, još jedan pokušaj. Ne mogu ga izvući. Pokušao sam par puta. Jednostavno ću ga gurniti. To je dobro.
malo loše stoji. Čekaj samo malo. To, malo sam ga bolje namjestio. Taman. Ajmo njega. Njega bi bilo možda najpametnije odmah ovdje uz ovaj rub. To, ustaj. Pazi na prikolicu. To, pa je da će moći između sad stati jedan. Čekaj, ovo sam htio malo zapasiti. To, valjda će moći. Okej, okay. Vidiš, sada bi trebao jednoga dugačkoga, ali zapravo mogu ja i ovoga. Ovoga ću sad pogurat. Jedan sa drugim. Dosta. Možemo njega uzeti. To, i njega ću onda tamo dalje parkirati. Moram se produžiti ruku. Evo ga, kako ćemo to riješiti. Može, malo bolje. Odlično. Može, idemo vratiti ruku. Sad smo došli do ovoga. Njega ću za sad samo ovdje. E, to je u redu. A sada mi treba daska. Nema problema, odmah to rješavamo. Odmah. Tako. Ovo je skoro dobro. I gledaj šta ćemo sada. Jednostavno ćemo jednog po jednog gurniti malo van. Trebalo bi... Da, nadao sam se da će ga moći ući van istom tehnikom. Samo malo da vidim da li... Trebao biti redom, a ja sam se baš uhvatio srednjega, ali možda ću i uspjeti. To uspjet ćemo. To! Ovo je dobro. Uspio sam. Jako loše stoji, pa ću ga uhvatiti samo malo pametnije da mi ne ispadne. To je dobro. Ajmo na svoje mjesto. Dosta sam daleko od prikolice. Da vidimo samo da li će uspjeti u ovu sredinu. Čini se da hoće. Dosta htjeli postići. Odlično. To, sad do ovoga istim postupkom. Idemo nazad. Malo zakreniti. To bi trebalo biti dobro. Ajmo ga lagano odmah pokušati iz ovoga poteza. Nemoj mi samo ispasti. Daj sad na rubu. Odlično ovo ide, viš sad mi ne smeta. I sad je u redu. Ma, prva liga. Ovo je išlo super. Opet sam malo daleko. Gdje ćemo njega? Ovdje. Samo da mi se neko trlja iz prikolice. To bi bilo katastrofa. To odmah ga pokušavam. Dobre, malo viri. Malo sam pretjerao. E, gledaj, ovo ću sad za svaki slučaj da mi ne ispadnu. Paleta. Dobro, moću je mučiti.
I sada jednostavno i jednostavno nastavljam dalje. Dovoljno mi je da čoškom daske se oslonim. Ovo će možda biti dobro. Dalje, jao, još par komada, za sada mi izazov ide, ne želim sada zbrljati. Ne želim ni da mi pukne beton. Dobro, ovako sam to tu, nema veze. Evo, uspio. To, uspio. Ide nama, ide. Sada ću si ovako napraviti. To, da vidiš šta radim. Može, ovo nije loše. Sada, naravno, se namjerim. Moći njega uhvatiti. To. Hvala na suradnji. To, moje. Odlično, rješeno. Jao, Miki, još tri komada. Ovdje je isti postupak. To, lagano, nježno je to bilo. Odlično, uparkirano. Kako ću sada ovo? Ok, rekli smo da na paleti smije biti. Ne! O, komšo gleda šta ja galamim. A ja sam upravo, dobro, ajde, još nisam pao, izazov. Sva sreća da sam si ostavio jedan komad rezervre. Sjećaš se, rekli smo u pravilima jedan da mi smije ispasti. I jao, kakva šteta, jao, kakva katastrofa. Nisam mislio da će se odboko trljati. Baš sam ovo zeznio, jao. Ok. Znači, pao mi je jedan na zemlju. To sam zeznio, ajoj. Ovo ga stavljam gore, zato što da mi se ne... Da mi tamo onaj zadnji opet se ne izvrne, ne smijem dva puta pogriješiti. To! Znači, ostaje ovaj što sam rekao da će mi biti rizičan. Samo ću ga ovako prevrniti da ima stabilnost. Sad ćemo vidjeti da li ću ga moći izvući, kao što su sve do sada. Ako ne, onda ću ga jednostavno sa ralicom. Znači, sad sam skoro gotov. O! Dobro, već je na vagi da dodirne zemlju. Sad ćemo vidjeti samo da li ovo mogu ga izvlačiti van. To mogu, bravo. To, uspije. To je ovaj što mi je bio rizičan. I gledaj, njega sam uspio. Onaj zadnji mi se otkotrljao. Katastrofa. Znaš mi je sada krivo. I opet, gravitacija. Gledaj kako ga drži gravitacija. Zaglavio se za zube. Hajde, mogu ispati. Vidi ga, neće. Probat ću ga od ovaj beton malo skinuti.
bilo opasno. Ok, ovo je završeno. Kao što vidiš, jedan mi je na podu. Znači, jedan mi je pao. Katastrofa. Nisam to mislio da će biti tako. Kao što vidiš, zamalo sam uspio. Jedan mi je pao, vidio se tom, otkotrljao se. Katastrofa. Uglavnom, to je sve, natovareno je, jadna prikolica. Pogledaj ove male tanke cijevi, sad ću to odvesti tamo. I ovo će biti sve. Ako ti se sviđa šta si vidio, ostavi komentar. Napiši zapravo ako ti imaš neku dobru za neki izazov. I ako ovo bude dobro prošlo, ako bude bilo dosta odobravanja, da tako kažem, radit ćemo i dalje izazove. Evo, smisli ti neki izazov, ja sam rekao na primjer otvoriti limenku ili tako nešto. To je sve za ovaj video, hvala ti na gledanju i vidimo se u novoj epizodi. Ostavi u komentaru. Ćao!